Tačno, posle malo duže pauze od utakmica, pogotovo u domaćem prvenstvu, vraćamo se u završnicu šampionata, tačnije polufinale play-offa. Malo smo se svi uželeli tih domaćih utakmica i eto, finiš je sezone i sve otprilike staje sad u narednih mesec dana. Dolazi u jednom momentu posle pauze, ali ne za sve igrače, pošto većina naših momaka je bila angažovana u raznim selekcijama na ovom turniru Svetske lige u Podgorici i prvo da se svi vratimo u klubskim obavezama, da naštelujemo glave na prestojeće obaveze koje svima slede veoma brzo. Sigurno su se oni potrošili i prvo bi im čestito na odličnom rezultatu i sjajno odigranom turniru. Tako da, kažem, prvo da uđemo u ovaj fokus, tačnije polufinale play-offa, da se za to podesimo, pa idemo utakmicu po utakmicu. Prva je u sredu kod nas, očekujem da ćemo polufinalnu seriju rešiti u dve utakmice, sa jednim dobrim pristupom, sa jednim vraćanjem izuzetne ozbiljnosti, kakva nas je i krasila, i, kažem, idemo korak po korak, prve te dve utakmice polufinala, pa nakon toga i sledeće nedelje poslednje kolo Lige šampiona, ali ajde da ne idemo previše daleko, kažem, sve to opet staje u poslednjih mesec dana i svima nam je to u glavi i sigurno ćemo kroz utakmicu ono podizati najveću ozbiljnost i angažovanje ishodno i završnim borbama.